Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Preuzimajući kontrolu električnih uređaja, kućna automatika čini svaki dan lakšim i organizovanim. Uređaji se mogu uključivati i isključivati u prethodno zadato vreme. Kućna automatika povećava bezbednost boravka dece u objektu. Pomoć i nadgledanje starih, bolesnih i osoba sa posebnim potrebama kućnoj automatici daje poseban značaj. Programski scenariji daju pun smisao kućnoj automatici jer na jednostavan način dom čine udobnijim i ekonomičnijim. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.